Pa da, zakasnili, da. Normalno je sporenje. Vidi se da su spavali, pošto je izgužvano faca. Samo sam rekla, vidi se koliko provode vreme. Što si rekla, da pokušavaš da izbjegaš? Pa, živimo zajedno tamo. Ja sam šta više, da, bila tamo spavala, jer mi je tamo krevetnina i jasno. Ali vama nije moranje da budete preko dana tamo. Kako ja vidim, vas nijema ovde. Mi smo svi tu negde. Pa, eto, mi smo tamo bili. A dobro, da ne izbjegaš. Ja se pitam ja nešto. Ajde, tiho ostali. Pa, mislim, ja ne znam. Evo ga.